Ko je to? Sinko, jesi li to ti? Sam da nećemo kupiti auto dok ne dođe auto gore. Ne može se kupiti da ga brkne pregledaj to. Nisam, on veli idemo, ne može, ne može. 9000 kuna kao traži čovjek, šta to znači traži? On više ne može spavati, samo misli o tom autu. Ništa, daj ti vidi danas. On traži 9, mi ćemo njemu da 9, pa neće dobiti da je ne znam kakav. Nećemo ga kupiti, re. Mislim, kaj ti... Halo? Da? Halo? Da, izvoli, čujemo se. Da. Hrvoje Marković is speaking. Hrvoje Marković pri telefona. Ja trebam direktor. Halo? Ja trebam direktor. Jeste to vi? Da, vidite. Jeste li to vi? Ja sam. I don't understand. S kojim ja onda pričam? S kojim ja... Ko je to? Ako to niste vi, s kojim ja pričam? Gledaj, neko me drka jebe, mamu svoju pičku. Halo? Da? Halo? Da, izvoli, čujemo se. Da. Hrvoje Marković is speaking. Hrvoje Marković iz telefona. Ja trebam direktor. Halo? Ja trebam direktor. Ko je vrljao naše smeće? Još misliš, kućeš sam da te vidi Kućeš sam da te slušamo. Šta veli Sarma? Odjebao sam ga u sekundi. Ja trebam direktor. Jeste to vi? Da, recite. Jeste li to vi? Ja sam. Ako to niste vi, s kojim ja... Sada viri, a ne vidi ništa. Ko je to? Ko je to bio djeco? Ko je to? Ko je to bio djeco? Ko je to? Ko je to bio djeco? Ko je to? Ja sam.